Dragi moji vatreni znakovi, Ovan, Lav, Strelac, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Ovo će da bude jedno čitanje, malo kraće za vas, vi koji ste slobodni. Da vidimo ko ulazi u vaš život. Da li to neka bivša ljubav sa kojom još niste završili ili neka nova osoba, da malo prečekiramo, ok, što bi ja rekla. I ovo znači će da bude za sve vatrene znakove, neće da bude posebno za Ovna, Lava i Strelca, da znate, i znači ovo je za znak, podznak, mjesec i Veneru u jednom od tih vatrenih znakova. Naravno, vi ćete da prepoznate ako je ovo vaša priča i intuitivno da osjetite šta za vas rezonuje. A sada da se bacimo na posao. Ko ulazi u vaš život? Da vidimo, da li je to neki bivši, bivša, ha? Ili neka nova osoba? Da vidimo. Da vidimo uopštenu energiju za ovo vaše čitanje. Devet štapa imamo ovdje. Bome ste se vi opekli. Bome ste naučili svoju lekciju. Bome, isto tako, vatreni znakovi. Znači, šta je ovdje za vas? Pre svega, savjet. Malo se otvorite, kao da ste zatvoreni, kao da nikome više ništa ne verujete. Kao da ste se baš opekli. Imali ste neko iskustvo, znači, i kao da ta osoba je ostavila trag na vama za sva vremena. I kao da više nikome ne verujete, kao da ste zatvoreni. Molim vas, čim vi gledate ovo čitanje, naravno da želite neku osobu u svom životu, naravno da želite, znači, da ne budete do kraja života sami, jel tako? Ali šta je ovdje? Znam, to nije jednostavno. Kada si ti imao neku, znači, neko teško iskustvo, kada pogotovo možda neka prevara vam se desila, izdaja, bome ste naučili, znači, svoju lekciju, ali šta je ovdje savjet? Ajde budite, znači, mudri, ajde, znači, iskoristite to iskustvo koje god ste imali u pozitivno, ok? Da jednostavno, znači, ne da budete zatvoreni, nego da se otvorite i da poslušate svoju intuiciju i da umete da prepoznate ko je iskren i ko nije iskren. Ako, znači, sljedeća osoba koja dođe i ako, znači, ako odmah vi imate taj osjećaj u stomaku, ova je ista energija, samo drugo telo, bežite od te osobe, naravno. Ali, ako imate dobar osjećaj, ako imate, znači, ono, jednostavno, intuicija vas vodi, ajde, daj šansu toj osobi, ajde, barem izađi na ručak, večeru, znači, barem čisto da vidiš, poslušajte svoju intuiciju, nemojte da propustite neku šansu, ok? To je ovdje, znači, savjet. Hvala Bogu da znate, nismo svi isti. Ima i dalje dobrih ljudi na ovom svetu. Ok, evo, kogoda je ovo morao da mi čuje, isto tako, vatrena energija, to je vaša vatrena energija, bome, i možda neka vatrena osoba vam ulazi u vaš život. Isto tako, bome, za neke od vas, ta vaša osoba će da bude isto tako u toj energiji. Vrlo moguće obe strane, znači i oni su imali neko iskustvo slično vama, neko, sa nekim su se opekli, ali i vi, ali evo, ako ćete vi sad obe strane da budete zatvoreni, ono, sa zidom do ono, znate, pa gdje ovo vodi? Nigde, odmah na početku, jel tako? Naravno, pametno, mudro, polako, ali opet otvori se, opet daj šansu nekome, jel tako? To je ovdje savjet. Aha, vidite štapa, bome, neka vatrena osoba ovdje, Ovan, Lav ili Strelac, definitivno. I da, što će da vas privuče kod te osobe? Privlačnost, bit će baš snažna privlačnost, hemija, znači, između vas, to će odmah, nećete moći, da, bit ćete možda, ili možda, čak ćete biti onoma, već više, da ne zanima me više ljubav, ili barem ne u ovom periodu, nikom više ne vjerujem, znači, svi su isti, bla, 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 znate, ono, kad neko je ono, razočaran, pa onda tako, svi smo mi bili u toj energiji već, znate, ali ta osoba, kogoda je ta osoba, čak možda je malo mlađa od vas ili jednostavno mladolika, ima taj duh takav u sebi, mladalački, znate, znači ta osoba, kad ju budete upoznali, definitivno, znači, ta hemija između vas, to će da vas odmah privuče, nećete moći da budete imuni na to, na tu privlačnost, znači, ali zid bome će da bude prisutan kod upoznavanja.
Sunce, vidite ovo, aha, osoba će da bude vaše sunce posle kiše, šta ja pričam? Imali ste neko iskustvo, nova osoba vam ulazi u vaš život, možda neki laf, znači ili ste mi vi laf ili neki laf, isto tako. I ova osoba će, naravno ako vi budete otvoreni, znači za to, da pomogne vama da spustite vi vaš zid, znači ciglu po ciglu, a i vi njima. Definitivno, ovo će da počne kao avantura, kao ono, kao seksualna veza, znate, ali ovo ima bome, znači potencijala da preraste u nešto jako moćno, da znate, i da dođe vaša sreća, kao što sam rekla, sunce posle kiše, e baš tako, vidite ovu dugu ovde, šta imamo ovde, as novčića, šta ja pričam? As novčića, nova neka osoba. Vidite ovo, imamo ovdje, znači možda je neki zemljani znak, devica, jarac ili bik, isto tako, znači za nekad vas. Ovo ima potencijala da preraste čak u ozbiljnu vezu ili brak, ako je to ono što vi želite, brak, znači. Ali definitivno ovo ima potencijala da bude ozbiljno, da znate, ali započe, ima da započne ovako. I isto tako, vrlo moguće, ovdje će da bude ta osoba, totalno drugi tip osobe nego na što ste navikli. Isto tako, pa će to da vam bude, pa šta će mi taj, znači, samo mi taj fali. Kao što sam rekla, možda razlika u godinama ili izgled, što uopšte vam neće da vam bude ono da vas privuče izgled, nego ta hemija, ta neka energija u njima. Kao što sam rekla, joj, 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 kako je ovo čitanje. I što vidite, ljubavnici imamo ovdje, bome. Ovo je, ovo nije samo tek tako neko. Vidite ovo, ljubavnici, ovo je jako snažna konekcija će da bude i da preraste u nešto ozbiljno i emocije da se tu baš razviju. Pogotovo, znači, evo za vladavine, za vreme lavova. Isto tako, znači da konačno da vidite gdje ovo ide i vodi sa tom osobom ili da sretnete tu osobu, znači ovog leta. Isto tako, da znate. Ajmo da vidimo, devet novčića. Da, da, ja sam rekla, vi ste otišli od neke osobe, iz neke situacije, iz neke veze. Neko ko je ostavio na vama traga. I vidite, ova je pobegla ovdje, ova je naučila svoju lekciju, ova se je izgradila, ili on, nema veze da li ste muškarac ili ste dama, znači i vi ste spremni za 10 novčića, a bome vama dolazi 10 novčića, ali taj 10 novčića osoba, ok, šta je 10 novčića, vi koji ne znate, osoba, materijal za brak, kao što ja kažem, ili ako to ne želite, ozbiljnu vezu, ta osoba će da bude drugačija nego na što ste vi navikli, ili neko stariji, mlađi, ili totalno drugi izgled, ili znači nešto će tu da bude što će da, što vam bude, mo šta je ovo, baš mi ti trebaš, znate, ili šta ti hoćeš uopšte sa mnom, kao da ćete da budete u toj energiji, ali bome, ali čekajte da vas ja nešto pitam na moje strelske način, ok, nemojte da mi se ljutite, ali, evo, ta osoba od koje ste pobegli ovde, otišli, okončali vezu, taj bivši, znači, ste mislili da je vaš tip, jel tako? Pa kako je to završilo, tako da nemojte, znači, to vam kažem, zato što nemojte da budete, da imate te predrasude, ili da kažete da nekoga, znači, odbijete, zato što mislite, ma to nije moj tip, ok? Muškarca, žene, aha, imamo ovdje smrt, možda neka škorpionska energija, škorpija neka, aha, uđe u vaš život. Vidite ovo, bome, vama se je desila ogromna transformacija i vi ste spremni, znači, definitivno za nešto novo. A isto tako, i ta osoba je imala slično iskustvo poput vašeg. Definitivno. Vrlo moguće da se je i razvela, da je razvedena ili je raskinula samo, ali neka osoba, znači, je ostavila definitivno traga i na toj vašoj osobi. Da znate, neko koji ih je zauvek promenio. I šta je najveća fora? I vi i ta osoba ćete da budete, znači, totalno ono uzdržani. Totalno ono, znate, nećete vi njima da verujete, oni neće vama da veruju. To imamo ovdje situaciju. Šta sam rekla? Joj, ne mogu da verujem. I evo, nećete vi njima da verujete. Ni oni vama. I evo, sada mačeva imamo ovdje situaciju. Aha. Ovdje će da bude glavna lekcija da opet naučite da verujete jedno drugome.
Da znate, definitivno. I nećete da budete otvoreni ni vi za njih, ni oni za vas na početku ove veze. Ali nećete moći da odolite toj privlačnosti, toj hemiji. Znači, kome god ja ovo danas čitam. Jau, jau, jau. Ajmo da mi to pokrijemo. Aha, strah. Strah, da li mogu da nekome opet verujem? Isto tako, duša moje, kome god ovo danas čitam, sa kojom god osobom da se povezujem ovde, molim vas, vreme je da prošlost ostavite u prošlosti. Vreme je, znači, nemojte stare, loše energije da nosite u novu vezu sa novim ljudima, je ovde savet za nekoga. Isto tako, strah, znači, da se oslobodite straha ovde. Pre svega straha, da li mogu da opet nekome verujem? Aha, tri novčića, kralj štapa, wow, evo, to je vaša vatrena energija, kralj štapa. Ali vidite, šta je kralj štapa? To je čovjek od reči, ono što kaže, to isto tako znači će da uradi. Isto tako znači osoba koja će sa vremenom, znači obe strane ovdje da naučite kako ponovo biti tim sa nekom osobom, definitivno, za neko od vas možda ste i već jedno vreme sami, pa ste navikli na taj samački život. A bome i ta osoba, isto tako, pa i tu će da bude malo izazova da se navikneš, da sad si sa nekim, znate, da si par, znači, i to, isto tako, znači, za neke od vas, evo, četiri štapa, vidite ovo. Ovo je za neke od vas i vaš blizanački plamen. Evo, imamo i tu ovdje situaciju. Vi koji jeste blizanački plamenovi, vaš blizanački plamen ovdje dolazi, da znate. Okay? Da li ste u prekidu ili znači tek da sada upoznajete tu osobu. Vi koji ste možda okončali neku drugu situaciju, vezu, brak, sada je vrijeme da se opet, znači da budete zajedno sa vašim blizanačkim plamenom. Okay? Za koga god je ovo sada bilo. Niste svi naravno blizanački plamen, evo četiri štapa. Ovo ima potencijala da preraste u nešto stabilno. Definitivno tamo as novčića, ovdje četiri štapa, odlično. Sigurno. Evo, pa što ja pričam? 10 novčića. Ovo je znači ozbiljna veza. Čak za neka od vas, ako vi to jeste u godinama i ako vi to želite, ako vi maštate da imate porodicu, znači decu, isto tako, evo, prilika i za to da znate. Ako to ne želite, znači ozbiljna veza, definitivno, neko ko će da bude tu. Wow, aha, četiri pehara. Šta sam rekla? A šta sam ja osjetila i rekla? Molim vas, nemojte zato što ili je ta osoba totalno drugačiji tip muškarca, žene, nego na šta ste navikli pre. Ili, znači, nešto će tu da bude. Ili ste toliko povređeni da ste čak možda i postali ogorčeni za neke od vas. Jednostavno, nikome ne verujete. Jednostavno, u toj ste energiji, kažem, svi smo tu bili, ok? I ja sam tu bila, tako da ja vas razumem, ok? Ali, nemojte da ako vam intuicija kaže, pa daj toj osobi šansu, ajde, izađi na piće, na ručak, večer, ajde. Nemojte da propustite neku fenomenalnu šansu. Ok, samo zbog toga, ma šta ću s tim, ma šta ću ono, znate, evo, šta pričam, pa poslušajte svoju intuiciju, ok, evo, sve ovo što vam pričam, potvrda, poslušajte svoju intuiciju, evo, i spustite polako, naravno, ne odmah sve, nego polako spustite taj svoj gard. Sedam mačeva. Evo, as štapa. Nova osoba vama dolazi u vaš život. Evo, srodna duša. Vama dolazi srodna duša. Vi ste spremni za ovu srodnu dušu? A to što sam rekla, vi koji jeste blizanački plamen, evo, dolazi vam blizanački plamen opet. Evo, kraljica pehara imamo ovdje. I što imamo ovdje? Kralj mača ovdje imamo isto tako. Aha, možda neki vazdušni znak. Isto tako, vaga, blizanac ili vodolija. Vidite ovo.
Isto tako, ta osoba će, vrlo moguće da i nosi uniformu, znači možda je lekar ili možda neki inženjer, isto tako, jako je inteligentna, pametna, znači za neke od vas, ok, isto tako, to sam sada ovdje osjetila. Ajmo još ove. Joj, Staša. Izvinite. Ha, Forbidden Love imamo ovdje, evo, za neka od vas, ha, za neka od vas, vrlo moguće. Kad budete, znači, upoznali tu osobu, ili će ta osoba tog trena da bude još uvek sa nekom osobom, znači, ovo je sada za mali broj vas, ok? A što sam pre ovdje osjetila sada, znači, kao da je neko sam sebi rekao, vrlo moguće, i vi, i ta osoba, mene više ljubav ne interesuje. Mene, ja više ne vjerujem u ljubav. Znači, ja sam svoju ljubav proživio, doživio. Mene to više, ja više nikom ne vjerujem. Kao da, znači, za neko, za većinu od vas, bit ćete u toj energiji kada budete upoznali tu osobu. Ali evo, vidite ova zmija, to je isto tako jako snažna seksualna energija. Isto tako, da znate, ali za neka od vas, isto kao što sam rekla, vrlo moguće, ili da će ovdje neko da bude zauzet u momentu upoznavanja. Znači, vi ste slobodni ako gledate ovo čitanje, znači ta osoba. Redemption imamo ovdje. Za neka od vas, isto tako, vrlo moguće. Evo, sada, evo, i druga energija ide u ovom čitanju. Znači, vi koji ste bili u nekoj, da kažem, neko zabranjeno voće, neka tajna veza, isto tako, znači, vatreni znakovi, vrlo moguće da će ta osoba i da vam se pojavi opet. Da znate, ok? I neka nova osoba, kao što sam rekla, a i ta osoba, vi koji ste u tajnim vezama bili, ok? Definitivno, evo, sada će još malo retrogradni Merkur, očekujte i tu vezu, opet. Neko ko baš od koga ste pobegli, neko će da pokušava da vas vrati, da i ne mora da bude, znači, ta osoba zauzeta, može da bude, ali neko ko, od koga ste baš doslovno pobegli, neko ko je bio jako nefer, nekorektan prema vama, očekujte i tu osobu, pokušavat će da vas vrati. Vodite računa, ok? Još jednu. Growth. Evo, rast. Za kim pitajte se kada ovaj bivši bude se pojavio i javio. Ok? Ili bivša. Pitajte se, da li sa ovom mogu da napredujem? Osim blizanački plamen. Znači, vrlo moguće neka karmička veza ovdje za neka od vas. Da je bila ovdje za neka od vas. Pitajte se, sa kojom osobom mogu da napredujem? Znači, ili sa tom iz prošlosti ili sa ovom novom, ok, pošto vama dolazi ovdje ljubav, vama dolazi neka nova šansa, prilika, znači nešto fenomenalno, na vama je što ćete vi, ok, evo standing, evo baš tako, ko će da mi pruži stabilnost, kome ću moći da verujem, pre svega, pitajte se to, a bome ovdje je za neke od vas i svadba. Da znate, ta osoba, što sam rekla, ta nova osoba, materijal za brak, za ozbiljnu vezu, evo, samo potvrda je ovdje, a vodite računa i neka osoba iz prošlosti vam dolazi opet. Da znate, ok? Eto, to je to što imam za vas. Ja se nadam da će ovo nekome da pomogne. Uživajte i naravno, nemojte da mi zaboravite. Good vibes only. Ljubim vas.